Šutni je sad. Šutni je. Ustani, brzo. Uzmi loptu, uzmi. Eno je. Eto je. Uzmi je sad. Uzmi je. Bac, brat, bac. Šutni je, brat. Idi uzmi brzo. Idi uzmi loptu. Daj mu je, šutni mu je. Šutni. Prebij Jaska. Nemoj nikako plaće, daj mu. Idi uzmi loptu, eno tebi lopta.